Humanitarna akcija masiranja organizovana je u salonu masaže na Petrovaradinu u organizaciji Humanitarnog udruženja Srbi za Srbe. Vanja Petković, volonterka ovog udruženja, istakla je u koje svrhe se prikupljaju sredstva ove akcije. Sredstva se prikupljaju za porodicu Tomović iz Zubin Potoka sa Kosova i Metohije. Porodicu čine otac i majka sa dva sina. Svako ko je danas došao, spojio je u principu lepo i korisno, izmasirao se, to je donirao u humanitarne svrhe. Vlasnik salona masaže u kom je organizovana ova akcija, Bogdan Budimir, istakao je da se ovoj akciji priključilo još pet kolega masera iz drugih salona. Organizujemo humanitarni dan u saradnji organizacije Srbi za Srbe, trojke iz bloka, fakulteta ICEPS i uz podršku mojih dragih kolega koji su tu da ovaj dan uveličaju i da, ja se nadam, odredimo više od 50 ljudi. Profesionalna maserka Katarina Ilić istakla je važnost masaže za zdravlje celokupnog organizma, kao i kako moderno doba utiče na držanje tela i celokupno zdravlje čoveka. Veoma je bitno da održavamo naše telo i da čuvamo, jer nam nas ono služi ceo život. Masaža je potrebna pošto živimo, da kažemo, užurbanim načinom života. U 21. veku svi držimo telefone u rukama, loše nam je držanje tela i nemaju ljudi puno vremena za vežbanje, tako da je potrebno i korisno da se masiraju. Ovu humanitarnu akciju organizovalo je Humanitarno udruženje Srbi za Srbe. Ogranak tog udruženja Trojka iz bloka, kao i Visoka strukovna škola ICEPS Novi Sad.